Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo razlomke i ovo su zadaci za četvrti razred osnovne škole, mada ovakav tip zadataka se radi i u petom razredu. Prvi zadatak, jednu osnovnu školu pohađa 1050 učenika. Jedna petina ima odličan uspeh, tri sedmine vrlo dobar, šestina dobar, a ostali imaju dovoljan. Koliko učenika ima dovoljan uspeh? Dakle, mi imamo ukupno učenika 1050 u toj školi. Jedna petina ima odličan uspeh. Dakle, odličan uspeh ima jedna petina od 1050. Jedna petina od 1050 se dobija tako što 1050 podelimo sa 5. 5 u 10 može 2 puta, pa će ovde biti 210. Dakle, odličan uspeh ima 210 učenika. Tri sedmine vrlo dobar. Dakle, vrlo dobar, tri sedmine od 1050. Kako ćemo dobiti tri sedmine od 1050? Prvo treba da dobijemo koliko iznosi jedna sedmina i to radimo tako što 1050 podelimo sa 7. A to je 150. Dakle, jedna sedmina je 150. Vrlo dobrih ima tri sedmina, pa ćemo onda pomnožiti 3 puta 150, što znači da je 450 učenika vrlo dobro. Dakle, šta radimo? Pošto imamo 3 sedmine od 1050, prvo delimo sa 7 da bismo dobili koliko iznosi jedna sedmina, to je 150, a pošto se traži 3 sedmine, dakle, množimo puta 3 i dobijemo 450. Dalje u zadatku kažu da šestina ima dobar uspeh, dakle, dobar, jedna šestina od 1050. Dakle, ovo je lako, samo 1050 podelimo sa 6. I to će biti jednako 175. Dakle, 175 učenika je dobro. Sad treba da odredimo koliko učenika ima dovoljan uspeh i to ćemo uraditi tako što ćemo od ukupnog broja učenika oduzeti, dakle, odličnih 210 plus vrlo dobrih 450 plus dobrih 175. I ovo će dalje biti jednako 1050 minus, dakle, 210 plus 450 je 660, možemo postupno, pa plus 175, to će biti jednako 1050 minus, dakle, na 660 kad dodamo 175, bit će 5, 3, 835. I sad ovo samo oduzmemo i to će biti 215 učenika. Dakle, dovoljnih je 215. I ovim smo rešili zadatak. Stariji razredi ovaj zadatak mogu da rade na više načina zato što malo dublje odrađuju razlomke, ali u četvrtom razredu ovo je najbolji način da ovako rešite ovaj zadatak. Idemo na drugi zadatak. U kutiji se nalazi 1755 žetona. Od ukupnog broja žetona, dve petine crvene boje, četiri devetine plave, a ostali su žuti. Koliko je žutih žetona u kutiji? Dakle, potpuni isti tip zadatka. Dakle, imamo ukupan broj, stavit ću u 1755. Dakle, dve petine crvene boje, pa ćemo tražiti dve petine od 1755. Kako dobijamo dve petine? Tako što prvo pronađemo jednu petinu. Dakle, treba prvo da 1755 podelite sa 5. 5 u 17 može 3, 5 u 25 5 i na kraju ćemo imati 1, dakle 351.
1 iznosi 1 petina. Nama trebaju 2 petine pa ćemo pomnožiti sa 2. 2 puta 351 je 702. Dakle, 702 žetona su crvene boje. Sada tražimo plave boje. Dakle, plave boje, 4/9 od 1755. Dakle, 1755 prvo podelimo sa 9. Pa zašto? Zato da bi dobili koliko iznosi 1/9. 9 u 17 jedan put, 9 u 85 9 puta i na kraju ćemo imati 5. Dakle, 195 iznosi 1/9. Nama trebaju 4/9, tako da ćemo pomnožiti 4 puta 195. To je ukupno, dakle ovdje imamo nulu, 8 i ovdje će biti 7. 780 žetona je plave boje, a ostali su žuti. Dakle, žuti od 1755 oduzmemo u zagradi 702 plus 780. Pa će ovo dalje biti jednako, 1755 minus 1482. I ovo će dalje biti jednako 273 žetona. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, postupno prvo pronađemo crvene, pa plave i na kraju, dakle, žute dobijemo tako što oduzmemo od ukupnog broja crvene plus plave. Dakle, kada tražite deo od neke celine, bitno je da prvo pronađete, zavisi šta je u imenilocu, ovdje je bilo 5 pa smo prvo tražili 1/5, ovdje je bilo 9 pa smo tražili 1/9, tako što smo, dakle, kod prvog delili sa 5, a kod drugog delili sa 9. I onda kada pronađete, dakle, taj jedan deo, množite sa koliko vam treba. Ovdje je bilo 2/5, pa smo zato množili sa 2 puta, ta 1/5 koju smo dobili. Dole je bilo 4/9, pa smo zato množili sa 4 puta, 1/9 nam je bila 195 i onda kad to pomnožite, vi dobijete koliko iznose 4/9. To je sve za ovaj video. Pozdrav!